Standardne sonde, konveksne i linearne, kao što smo do sada imali. Da, u odnosu na prethodni aparat koji je sličnih performansi, ovaj je više digitalizovan i može sam da izmeri kompletnu vrednost pregleda, odnosno protoka kroz krvne sudove venske arterijske i sam da nađe srednju vrednost, najveću amplitudu i najmanju. I samim tim što je nov, pa je bolja rezolucija, kvalitetniji ekran. Za nas malo lakše za pregled, za pacijenta malo brža dijagnoza. Kažem, imate softverske opcije da sam meri tu medijanu, tu prosečnu vrednost, da radi sam kalkulacije. Vidite, taj dok su u koji bi trebalo da čujemo. Mnogo ste se kasnili. Imamo i defibrilator. Znači, dobili smo dva nova monitora i jedan defibrilator. Jeste, to su najsavremeni. Sad kažete šta je upali. Da bi nema problem. Ona ima mene. Ovo ne vidi se ti. Ba, bolje da se ne vidim. Faktan. Savremen može da se primeni vrlo jednostavno. Prvo.